I dan danas ljudi više žele da budu moćni. Moćni, uspešni, divni, doterani. Filteri nam služe tome da mi, kad god nas neko vidi, oseti da je nama wow u životu. To nije život i nama je ta želja predstavljanja sebe teška, to nas umara. Održavanje tog balona od ega, održavanje tog balona o toj slici, jao, blago njoj ili blago njemu, puno košta. Košta nas živaca, ulazimo u anksioznost. Perfekcizam je neuroticizam. Zašto mi pokušavamo da budemo tako savršeni? Da ne bismo doživjeli kritiku, da ne bismo doživjeli osudu okoline, da ne bi neko rekao, jao, kako si ti to sebi dozvolila. To je želja. Moć, savršenstvo, perfekcionizam, doteranost, nemojte da me vidite slabu. Ja sam u svojim slabostima uvek govorila, pričala, pričajte onom kako se osjećate, a šta god doživite, normalno je. Oslobođena. Powered by DM. Koliko uloga igrate vi svakodnevno, svaka od vas? Koliko često vam preskoči srce, ubrzan rad ili ostanete bez daha? Koliko puta ste bile spremne da stavite sebe na prvo mjesto bez da vas grize savjest? Na sva ova, ali brojna druga pitanja, odgovorit će niko drugi do profesorica doktorica Jasna Bariktarević, žena koja svojim djelovanjem već godinama pomaže svima nama i to ne samo svojim pacijentima. Dobrodošli u Oslobođenu Powered by DM. Hajde da razgovaramo o ženskom mentalnom zdravlju. Moja današnja gošća žena je koja se psihologijom ličnosti bavi već decenijama. Iza nje je 13 knjiga, preko 70 naučnih publikacija, stotine predavanja širom Evrope i bezbroj ljudi kojima je život svojim djelovanjem kroz Neurofeedback centar i sve što radi učinila mnogo boljim. Velika mi je čast i zadovoljstvo. Dobar dan, Jasna, i dobrodošli Oslobođeno. Puno vam hvala na pozivu i zaista mi je drago što sam ovdje. Evo, čuli ste uvod, razgovaramo o ženskom mentalnom zdravlju. Kako ste vi ovih dana? Da li vi imate neke metode kojima sačuvate svoje mentalno zdravlje u ovim nekim teškim vremenima gdje otprilike samo loše vijesti dolaze do nas? Hvala vam puno na tom pitanju i ja inače imam običaj da zaista je vrlo otvoreno i govorim o svom životu i osjećam se dobro jer u godinama koje imam već je tu jedno iskustvo i način da se suočavam sa svim tim što nije dobro. Dakle, iza mene su već i odrasli momci od mojih sinova, ja se sada bavim poslom koji sam odabrala i koji mnogo volim. Neke stvari koje su zavisile od drugih ljudi pa su mene frustrirale, to je sve iza mene i završeno, tako da se ja ne samo ovih dana i u ovom vremenu generalno već dosta dugo osjećam dobro, osjećam onako da mogu da kažem da imam taj neki unutrašnji mir kao Kung Fu Panda i da negde otprilike imam taj osjećaj da je frustracija sastavni deo života, da probamo da ne pridajem tu energiju i značaj nečemu što ne mogu da promenim i da to nije floskula. Jer generalno govorim ono kako se osjećam. I kad pogledam i neke svoje snimke i kad pogledam neke godine života koje su iza mene, nekih 20-25 godina, koliko sam samo u Sarajevu, zaista čini mi se da prepoznajem u svim fazama sve to što me nekad mučilo. Tačno se videlo i nekad ubrzanost kad su mi deca bila mala i tačno vidite po govoru da sam trčala za njima u tom nekom delu i sve ono što sam prošla i kroz karijeru. Tako da sada u ovom momentu, sada tu jedan brod plovi nekim mirnim vodama koje je odabrao, tako da se osjećam dobro. A to što je oko nas sve tako kako je, zaista je potrebno puno znanja, puno edukacije, puno razgovora sam sa sobom da bi to mogli da podnesemo na način da ne uništi naš život ako ne možemo da promenimo ništa u tome. A ako možemo da menjamo, daj da vidimo šta možemo da menjamo. Tako da formula i nije tako komplikovana, ali samo treba da donesemo neku vrstu odluke da da uradimo sve što je do nas. A ono što nije do nas jednostavno je sastavni deo života. Evo i ovaj odgovor je to potvrdio, ali ja sam evo u pripremi za emisiju pogledala dosta vaših intervjua i onako sa oduševljenjem i primila neke stavove. Čini mi se da svaki vaš razgovor donese neko novo znanje i svima nama, ali ono što nekako odlikuje način na koji vi govorite jeste ta direktnost. Da li smatrate da je upravo taj manjak direktne i konkretne komunikacije, konkretno ako razgovaramo o ženskom mentalnom zdravlju, upravo jedan kamen spoticanja ka nekom mirnijem životu? Jesmo li mi zaboravili da komuniciramo? Mislim da tu postoje krajnosti. Ili ćutimo,
pod patriarhalnim i puritanskim vaspitanjem, zato što nemoj govoriti, ćuti, nemoj da iko zna, ne pričaj o problemu, sramota je. Dakle, od tog dela gde mi svoj bol ne govorimo, jer je ranjivost opasna i na kraju krajeva zato što želimo da neko drugi misli da je nama dobro u životu, kako god, dok to ne eskalira. Znači, od te jedne krajnosti ekstrema do onoga kada smo agresivni u komunikaciji, kada ne biramo reči, kada izgovaramo stvari koje zaista ne smemo da izgovorimo ni najbližima, a kamoli nekom daljem, s tim što smo mi sa tim nekim daljima i sa tim nekim u krugovima prioriteta ljudima koji su mnogo dalje od nas često vrlo fini, vrlo kulturni, vrlo divni, ali u četiri zida znamo da budemo i monstrumi. Dakle, ti neki ekstremi obeležavaju ovaj socijalni interaktivni deo kojem pripadamo i mi kao pojedinac u društvu i društvo sa nama. Dakle, način komunikacije se uči, to je nauka, to je izuzetno ozbiljna nauka, ozbiljna tehnologija, ozbiljni alati, da kažem to što mislim, da ne izazovem tenziju, da to ne bude želja da te povredim, nego nešto što želim da promenim. Konflikt je odličan, dobar, nešto što nam treba. Način vođenja konflikta je nešto iza čega treba da izađemo osvešteni, šta radimo, kako ne treba, kako povređujemo onog drugog. Međutim, tu ukoliko preko puta vas imate čoveka koji želi da vas povredi, koji nema dobre namere, koji nema empatiju, onda taj razgovor apsolutno ide u pogrešnom smeru i nećemo dobiti to što hoćemo. Ali ovo je toliko jedan složen i kompleksan proces kojem treba svi da se posvetimo, da prvo krenemo i da vidimo s kim pričamo, s kim se svađamo, zašto se svađamo i zašto pokušavamo da rešimo zadatak načinom koji nam već godinama pokazuje da ne dobijemo ispravan rezultat. A uvek ponavljamo isti način. I to je taj neki deo koji su, davno je to izrečeno, da su zapravo ljudi koji se naljute na pravi način, na pravu osobu, pravo vreme, pravim intenzitetom, da su to kraljevi. I jeste to tako, jer to mi moramo da učimo. Prema tome, ono što bih rekla za društvo kojem pripadamo, koliko god se mi otvaramo sa jedne strane, s druge strane još uvek postoji taj deo, više uživam u tome da misliš da mi je dobro, da sam jaka, da sam hrabra, da mogu sve da izguram, nego da dođem i da se rasplačem i da onako izbacim iz sebe sve da mi je loše. A zašto? Kad bismo, potreba, znate kako, ja dolazim iz sredine, odrasla sam u Vojvodini, nekako naučeni smo da tamo nema puno tog, ne nema puno, sve se to izmenilo, nemojte me pogrešno shvatiti, ali bar u mojoj porodici mi smo bili vrlo otvoreni, vrlo jasno komunicirali svoje emocije, kao i s kim je što imaju 7 reči za sneg, tako sam ja jako rano naučila sve te reči koje opisuju emocije. Imala sam pravo i da plačem i svi su oko mene pokazivali tu vrstu emocije. Dolaskom ovde ja sam shvatila da ljudi imaju zidove oko sebe i vrlo mi je jako teško, jer taj moj entuzijazam, ta moja euforija u komunikaciji, u želji da kažem, joj vidi, ja sam prošla nešto strašno u životu i rešila sam to tako i tako, ja bih volila da ti to primeniš. To je bilo ono, kako možeš o tome da priča, o tome se ne priča, bez obzira o čemu se radilo. Dakle, i dan danas ljudi više žele da budu moćni, pogotovo danas u društvenim mrežama. Moćni, uspešni, divni, doterani, filteri nam služe tome da mi, kad god nas neko vidi, oseti da je nama wow život. To nije život i nama je ta želja predstavljanja sebe teška, to nas umara. Održavanje tog balona od ega, održavanje tog balona o toj slici, jao, blago njoj ili blago njemu, puno košta. Košta nas živaca, ulazimo u anksioznost. Perfekcizam je neuroticizam. Znači, želeći da sve bude savršeno, mi zapravo upadamo u to ogromno trošenje energije što nas često vodi i odvede nas u neku vrstu poremećaja ponašanja, neretko i ličnosti. I taj deo je zapravo ono o čemu treba govoriti. Svi imamo probleme, nema potpuno srećnih porodica, nema perfekcionistički savršenog odnosa u životu, svi imamo probleme, najčešće vrlo slične, samo tako se ti je problemi mnogo lakše rešavaju kada pričamo, kad vi osjetite da ja ni za što što prolazite u životu neću reći, jao Bože, kako si to mogla. E to, jao Bože, kako si to mogla, od terapeuta nikad nećete dobiti, od psihologa nećete dobiti. Jer zašto mi pokušavamo da budemo tako savršeni? Da ne bismo doživjeli kritiku, da ne bismo doživjeli osudu okoline, da ne bi neko rekao, jao, kako si ti to sebi dozvolila ili sebi dozvolio. Znači, to je želja. Moć, savršenstvo, perfekcionizam,
doteranost, nemojte da me vidite slabu. Ja sam o svojim slabostima uvek govorila, pričala, učila sam svoje studente, učila sam svoju decu, učila sam ljude oko sebe. Pričajte onom kako se osjećate, a šta god doživite, normalno je. Samo ćemo lakše rešiti zajedno. A da li su tome sklonije žene? Da li smo mi sklonije tome da se poredimo, da kažem paušalno kandžijamo dok ne dođemo do tačke da smo ono kao po nekoj svojoj vizuri savršeni, ali čak nitad nismo. Da li mi lakše upadnemo u taj nisam dovoljna ili ovaj novi narativ na Instagramu, ostavila sam i to pitanje za kasnije, ali evo nekako nadošlo na temu, moraš biti jaka, moraš biti snažna, možeš to i sama. Koliko u stvari sve to na društvenim mrežama utiče toksično na mentalno zdravlje žene? Svi ti nimalo srećni životi koje tek tako pokazujemo. Korisnik sam društvenih mreža, ali uvek naglašavam upravo što ste rekli. To poređenje je zamorno, strašno je. To poređenje je na društvenim mrežama odvelo je više ljudi u depresiju nego svi ratovi ovog sveta. Ne možete vi da se osjećate dobro kad vidite da je neko 20 godina mlađi ostvario sve što vi niste ni na pragu. Da vozi auto koji vi ne možete ni da sanjate. A vi ste nešto uradili u svom životu. Dakle, kad upadnete u taj narativ, kad upadnete u tu priču, ne osjećate se dobro. Ali krenut ću od onog što ste me pitali, naprosto muškarci ili žene, toliko je to izjednačeno, da mi više uopšte taj deo džendera, rodne ravnopravnosti, on mi više, to je sve toliko jednako isto, da ako je do takmičenja u pitanju, takmiče se svi žene i muškarci. Ako je do ega, svi imamo još više. Mislim da smo mi žene tokom posljednjih 20-30 godina zaista želeći da dostignemo nešto, ne znam šta, počeli da se takmičimo jednako. Muškarci su se takmičili hiljadama godina, to je u nekom evolucijskom odnosu ta vrsta takmičenja, plemenskog odnosa, snage i sad je to još svedeno na to da su sad i žene upale u taj deo. Dakle, upravo to od uloga koje ima, to je do tog da budete najbolja majka, najbolja žena, najbolja supruga, da budete doterani, da kuvate, znači, mislim, negde, da zadovoljite tradicionalni deo, da zadovoljite moderni deo i vrlo često se to završi jednim kolapsom. Ne zato što je to nemoguće, moguće je, nego zato što se postavljaju standardi koje je nemoguće ostvariti, što su očekivanja neverovatna. Znači, od izgleda, od kilograma, od tog dela da idemo na sve moguće operacije da bismo zadržali taj neki mladoliki izgled. Jako je lepo imati godine koje imate, koje god da imate. I taj deo, jer donosi vam neku mirnoću, ja se ne bi vratila ni u jedne godine pre ranije, znate, i pre 10 godine, pre 20 godina, sećam se i stresova i očekivanja i nekako svi svoji grešaka koje sam pravila, baš sam ih pravila. Još kod mene, znate, ono kao, joj, psiholog si, kako ti možeš da grešiš, koji svi kad si moj život u pitanju, brate, tu niko nije profesionalac i mislim da svako, mi samo možemo neke stvari unapred da možda predvidimo, ali ćemo u datom momentu odreagovati impulsivno, instinktivno, pogotovo kad su u pitanju ljudi u koje smo emotivno investirani, deca. Znate, pitajte hirurga kad operiše, kad mu dete na operacionom stolu, da li može da primeni, da uradi, da li mu drhte ruke ili ne. Znači, sasvim je to normalno i očekivano i nemojte da se trudite. Ja sam svim svojim studentima, psiholozima govorila, nemojte da upadate u zamku da vi kao psiholozi treba da budete primjer svima ostalima. Ne, nemate zašto, vi ste čovjek i budite čovjek i probajte svoje instinkte da u skladu s onim kako osjećate, onda ih korigujte. Dakle, ne znači da treba neko da vas gleda kao savršeno biće i onda vi radite taj posao. Nismo savršeni, mi samo radimo posao koji volimo. Jako bitna stvar je, mi smo medijatori između klijenata i psihologije. I ako poštujete psihologiju kao nauku, ja tu uvek govorim da je ona i moja i religija i nauka, ako je poštujete, nećete sebe stavljati kao neko ko je bitan. Nisam ja kao neko medijator. Ja sam tu da povežem, da neko kaže ja idem kod psihologa jer će mi pomoći, jer će mi prijatelj ili neprijatelj, za koga ne znam, baš uvek da mi je prijatelj ili neprijatelj. Na to ono kako kažu, sačuvaj me Bože prijatelja, neprijatelja ću se čuvati i sam. Jako je lako kad znamo od koga leđa da čuvamo, ali problem je što svi doživljavamo nešto kad ne znamo ko je zapravo taj što nam misli dobro, a godinama zna da bude u kući. I godinama zna da nam bude partner, godinama zna da nam bude najbolji prijatelj, roditelj, dete. To su te teške stvari koje bole više nego bilo šta drugo, jer možda mi nekad umemo da se izborimo sa nekim ljudima koji su nam u tom nekom prioritetnom krugu daleko, ali kad gledam u oči nekoga koga beskrajno volimo, a dozvoljavamo mu da nam zabija nož svud po telu, to boli ne zbog uboda, nego boli zato što je to uradila ta osoba. I to je ono o čemu zaista treba
nekako razgovarati. Društvene mreže su neminovne. Znači, kao što sada radimo sve na računaru i nećemo se nikad vratiti da klešemo ime u kamenu. Tako isto ne možemo da živimo bez društvenih mreža, ne možemo da živimo, mislim ne možemo, možemo da sebi ograničimo vreme, da smanjimo broj sati, ali sada već ulazi veštačka inteligencija, sada već neko akademske edukacije u kojem ja kao živ čovjek imam nešto da kažem, mislim na internetu ćete naći puno bolje predavanja, puno živopisnija predavanja i mi sada se borimo s nečim što je nas uveliko prevazišlo. E isto tako. Društvene mreže, da, toliko puno možete da naučite, toliko divnih ljudi da upoznate, toliko olakšica da dobijete, ali kada je lokus kontrole vašeg života u vama, a ne kada je lokus kontrole s polja, da vama sve što vam dolazi s polja, svaka informacija, input, impuls koji dobijete, menja vaš unutrašnji lokus kontrole. Tada su društvene mreže opasne. A inače, za sve ostalo, toplo preporučujem internet edukacije, društvene mreže, ako znate kako da to koristite. Dakle, opet edukacija. Ja sam sad već jedan od onih starih profesora koji za 30 godina smatraju da sve mora da se uči, da je edukacija i čitanje i radi i uvek ću se vratiti tome, tako da mi ne zamerite, malo sam tu dinosaurus. Ja nisam, ali, ja se apsolutno slažem s vama i u svemu što pričam uvijek spominjem edukaciju. Tako da... Znate kako, edukacija je sada kursevi, edukacija je sada... Često mi dolaze roditelji koji ne mogu da veruju da sina ne može da im završi srednju školu, ali je recimo malac genijalac u kriptovalutama ili u nekim takvim stvarima. I ja s takvim divljenjem gledam u tu decu i roditeljima, kažem, ali pobogu dragi roditelji ste jednog genijalca, to što neće akademski ići kao što smo mi učili u našem socrealizmu, da treba da se završi srednja škola, fakultet, master, pa tek onda ste nešto, propušteno vreme, Bitcoin će otići, znate koliko već visoko. E, tu je sad neki problem gde vama društvene mreže daju mogućnost edukacije, više nije ono što ćemo mi čuti od profesora, nije edukacija ono što ćemo čuti u školi, edukacija ono što ćemo pronaći pravu stvar na kvalitetnom online univerzitetu, kvalitetnom online kursu i savladati nešto za što kurikulum na fakultetu ne može da se promeni. Znači, takmičenje je nešto što je postalo sastavni deo našeg života i ta vrsta ambicije da budemo savršeni, perfektni i žene i muškarci zapravo nas vodi u anksioznost, u anksiozne napade i te velike probleme. Tema anksioznosti se vrlo često provlači kroz Oslobođenu. Evo, treća sezona, opet ćemo se baviti tom temom. Ne može se ni tu opet govoriti o nekoj rodnoj razlici, anksiozni su i muškarci i žene, ali da li mislite da upravo ove uloge o kojima smo razgovarale i to nekako trčanje da budemo ispunimo i ovaj moderni moment i taj tradicionalni da smo dobre gdje god da se nađemo, u stvari je najčešće put u anksioznost. Jeste, jeste. I sad kad mi, nedavno su me pitali opet u jednom intervju, ko je uspešan roditelj? Ko sebe može da smatra uspešnim roditeljem? Kad mu dete završi nešto, kad postane to i to, šta da uradi? Ja sam vrlo jednostavno rekla, uspešan roditelj je onaj koji odgoji dete koje nije anksiozno. E, to je nešto što vam pre 5 godina sigurno ne bi tako odgovorilo. Ali za 5 godina se svet toliko promenio da ono što bih vam rekla 5 godina više nije aktuelno, deplasirano je. Znači, ako uspete da odgojite dete koje nije anksiozno, ali ako da biste odgojili dete koje nije anksiozno, vi kao roditelj ne treba da budete anksiozni. Što znači da treba da rešite ta svoja očekivanja, ambicioznosti, taj svoj pokušaj plasmana sebe kao savršenog roditelja ili savršenog biznismena ili nešto. Znate, uvek imamo taj neki deo, roditelji pokušavaju da budu jedno i drugo. E sad, mi imamo talas, imamo tu vrstu velikog broja žena koja su zadnjih 20 godina napravile bum u svetu u svakom smislu, u političkom, ekonomskom, akademskom, dakle, žene koje zapravo su otvorile jedno nešto što smo nekad zvali patrijarhat, sada zaista možemo da kažemo da ulazimo u eru matrijarhata. I hvala im. I naravno, jer ta vrsta nezavisnosti, ta vrsta nezavisne žene, s jedne strane je simbol onoga što treba da se dogodi. Financijski nezavisne žene, žena koja neće biti emocionalno ucenjivana, financijski ucenjivana, koji se neće oduzimati dete ako odluči da se razvede, koji nećete govoriti da je glupa, ružna i da bez vas ne može. Žena koja
treba da osvesti to da li je sposobna i da li je dovoljno jaka da može da krene sama i da krene sama, bez obzira šta neko govori. Iako ovo moram da kažem, koliko god mi danas govorili o ženama, zaista ima jako puno muškaraca koji su gnjetavani od strane žena. Nemojte to da zaboravimo, osjećala bi se jako loše. I mislim da jednu temu treba tome posvetiti, jer imate sjajne očeve kojima bivše supruge koje imaju puno mana u tom svom nekom odnosu, ne daju decu. Imate zaista sjajne ljude. Ali mi ovog puta govorimo o onome što je promena, a to je da se žene odlučuju sada da imaju decu same, da se odlučuju vrlo brzo da izlaze iz braka. Da li je to dobro ili loše, isključivo pojedinačno moramo to da posmatramo, jer nema generalizacije, nema kolektivizacije u ovome, nema, ma žene su sad postale ovakve i upropastile brak, nema, muškarci su ovakvi. Dakle, tu je individualna priča, jer ono što važi za jednu ženu, jednu porodicu, jedan brak, jedan odnos, apsolutno ne može da važi za nekog drugog. Prema tome, nema kolektivne osude, nema kolektivne kategorizacije žene, muškarci, ne, nego žena, muškarac, dete. I mi kad na takav način pristupamo, nećemo praviti greške da od svake žene napravimo nešto što nije, ali isto tako moramo da kažemo ono što je potrebno. Žena koja je uspešna može da ima i da dobro kuva, i da bude dobar roditelj, može da postavi neke stvari kako treba, ali stvarno morate da se pozabavite time šta radite zbog sebe. I šta je, kako ćete znati da li ste na pravom putu i kako ćete znati da li se bavite poslom koji je dobar, da li ste dobar roditelj? Samo jedan odgovor na pitanje. U čemu i kako osjećate tu nepodnošljivu lakoću postojanja, što je Kundera nekad govorio? Lakoća kuvanja, sređivanja, danas neće biti ručka u redu, sutra će biti, danas ćemo napraviti, napravili smo u poslu ovo, danas se osjećam loše i ne mogu da radim, ali to ne znači ni da sam loš menadžer, ni da sam loša majka. To kad dođete i kažete deci da ne možete korak da napravite, to je znak da oni mogu da tada preuzmu odgovornost, vi ih tada učite da mogu da budu i roditelji odrasli vama, iako imaju 7 godina. Dakle, probajte da tu nepodnošljivu lakoću postojanja testirate, preispitujete. Ako prevrćete očima kad vam dolaze gosti, znači da vam ti gosti ne prijaju zbog nečeg. Zašto? Zato što morate da ih lažete, ali niste prijatelji, niste otvoreni, zato što je to, eto tako, zato što treba. Ovog puta ću reći nešto što verovatno mnogi će se reći, ne može to tako. To što nam je neko prijatelj, rođak, što imamo isti ili sličan DNK, što delimo tu genetsku komponentu, uopšte ne znači da nam prijaju. Dakle, ne moramo pošto poto sa onima o kojim smo u genetskoj anamnezi, u istom genomu, ne moramo da budemo uopšte bliski. Nije prirodno. Reći ću nešto da kao roditelj obratite pažnju. To što ste rodili decu ne znači da ste kompatibilni sa svojom decom. S jednim detetom ćete biti, s drugim nećete. Ne znači da ga ne volite. Ali naprosto niti energija, niti način ponašanja ne odgovarate jedno drugome. Volite ga, ali tad morate da pustite, ne da ubeđujete njega da dete je krivo što je takvo, nego sebe ispitajte na koga vas podseća. Koje je gene to pokupio s kojim vi ne možete da izađete na kraj? Zašto to dete ima? Šta je to što ono radi? Možda manipuliše, možda vi to ne možete, ali stanite polako, čekajte, pustite ga. Jer mi pošto poto mislimo da sa decom funkcionišemo najbolje. S braćom i sestrama, roditeljima, to mora. To i ide ono, krug ljudi s kojima možemo. Ne. No, to je baš revolucija, posebno na ovim prostorima. Znači, tu je ono gde ljudi dolaze i jako puno problema imaju. Znate, ono, muž je muž i sad, ili žena je žena, pa sad mi moramo da tu moramo da budemo bliski. Birali ste ga kad ste imali 20, 25 ili 30 godina. Tad ste odabrali jednu osobu. Za 10 godina i vi i vaš izbor ste se promenili. I tad idemo da se preispitamo. To više nije osoba koju ste se zaljubili, to nije osoba s početka veze, braka ili bilo čega. Imate pravo da kažete, ne, ovo je bila greška. Nije, da se vratite u vreme u kojem ste živjeli, isto biste odabrali. Ali sada za 10 godina mi smo različite osobe. Možda sam se ja promenila, pa više to nije to. Možda se partner promenio. Ali ako više nismo jedno za drugo, nemojte toliko, život je jedne strane jako dug kad nam se dešavaju neke ružne stvari, ali toliko kratak kad nam se dešavaju razne stvari, probajte da budete korektni, otvoreni, iskreni. E tu dolazi do izražaja ta iskrenost, tu dolazi do izražaja taj osjećaj. Dajte da ja mogu. Neverovatno koliko ljudi neće da čuju da su odgovorni za nešto.
Ja imam situacije gde, recimo, to je mnogo češće na ovim prostorima kad su muškarci u pitanju, da muškarac ima veoma loš spermiogram, da ima usporene spermatozoide, čak i vrlo mali broj adekvatnih aktivirajućih. I neće da to prizna, neće da ide na lečenje, neće da uradi sve što treba, nego i dalje prenosi to kao nešto što je do žene. Znači, fiziologija je fiziologija, biologija je biologija. A gdje je to njena odgovornost? U smislu zaustavljanja tog procesa. Mislim, ja bih voljela da razgovaramo i o tome, počeli smo priču o odgovornosti, ali mora i svaka od nas da krene od sebe. Ne, mi smo u nekom trenutku dozvolile da on može da prebacuje krivicu na nas. E, tu sad dolazi do izražaja to. Što možemo da budemo doktori nauka, savršene, vodimo firme od 1000 ljudi, ali taj patrijarhalni odnos, ako ne osvestimo u sebi da ga imamo, da ga nosimo od roditelja, da nosimo taj osjećaj ti si žensko i moraš da budeš kriva, ako dolazimo iz porodice gde je sin favoriziran, a ja kao žensko dete nisam, ako dolazimo s tim da muškarac ima pravo da radi sve što može, a mi na ovim prostorima zaista imamo taj narativ, onda imamo problem da kad uđemo u kuću mi postajemo druga osoba. Znači, tamo negde možemo da budemo strah i trepet. Da uđemo u kuću i pretvaramo se u tu ženku na negativan način. Dakle, znate kako, emotivan čovjek, empatičan čovjek stvara toplinu doma. Bilo kog pola dve. Ali ako uđete s tim da ste neko manje vredan i da dođe s posla žena, dođe s posla muškarac, dođu deca. Muškarac je umoran, to je stereotip, i može da se odmori, žena nastavlja dalje da radi. E, taj stereotip je nešto što je odgovornost žene. Ja vrlo često kažem jednu grubu rečenicu koja osvesti moje klijente, a dosta uspešno radim na tome da ljude, žene koje žive sa psihopatama, opet kažem 9:1, mnogo više muškaraca koji imaju taj poremećaj emocionalne inteligencije i to završi često na vrlo tragičan i negativan način, ali ima i takvih žena. I sad se vraćam na taj deo. Prvi put kada ženi kaže da je sve do sada bila saučesnik u onome što joj muž radi, u maltretiranju deteta, u maltretiranju nje, svaka žena osjeti otpor i kaže, ali kako? Pa zato što niste pričali, niste potražili pomoć, niste rekli roditeljima, kaže, nemam, znači, roditelji, ako vas neće podržati, uvijek ima neko ko hoće. Ja sad ne govorim o institucijama, mi svi imamo negativan odnos sa institucijama i ne bi sad govorila ni prozivala da se neko ne krene s tim, ali mislim da obraćanje institucijama često ne daje rezultate u bar našim uslovima, ne ni samo kod nas. Ali šta možemo da uradimo? Imate prijatelje, sistem podrške, uvijek možete nekom da se javite, uvijek postoji neko ko će vas besplatno saslušati, ko će reći, znači besplatno govorimo o pomoći koja postoji, brojevima koje postoje. Znači ukucate šta da radim, ludim, treba mi besplatna psihološka pomoć. Iskočit će vam jako puno telefona i naši, između ostalog našeg savjetovališta, nekim stvarima, ali postoji mogućnost. Znajte da ne postoji osoba koja kada dođete, radi ovaj posao i ne kažete mene je muž istarao me sa decom, ja nemam gde, da neće kao psiholog, terapeut vam pomoći bez obzira da li imate para ili nemate. Znači, mislim da svi psiholozi tu vrstu humanosti imaju i sigurna sam da ima i kome god da se obratite, u kom god delu da će vam pomoći. Prema tome, postoji način. Ali kad ćutite, zašto? Ima jedna rečenica koju svaka žena kaže, nadala sam se da će biti bolje. Da. Pokaže mrvicu, ja se nadam da će biti bolje. Neće biti bolje i vi to znate i čitate to na internetu i opisuju vam se manipulatori, psihopate. Ja redovno objavljujem takve sadržaje jer ne možete uvijek da prepoznate. Radi se o ljubaznim, divnim ljudima koji su na početku sve i na kraju. Kad vas dovede do tog da vas hipnotiše, da niste niko i ništa, da bez njega ne možete, da nemate samopouzdanja, kad vas ubije u pojam, onda vi kažete, ali ja stvarno nemam gde i moram da ostanem. I to se završi tako kako vidimo da se završava. I sve češće. I sve češće, i sve će češće i češće da se i dešava. A zašto? Otvorena agresivnost. Nema više... Znate, vi svakog dana gledate ratove gde stotine ljudi ubija. Mi gledamo decu koju ubijaju drugu decu. Mi gledamo razne... To je tako postalo otvoreno. Mi govorimo... I sad je prag tog pokazivanja agresivnosti pomeren ka tome da... Ako vičeš i svađaš se, nisi agresivan. Dok ne izvadiš pištolj, dok ne udariš nekoga, dok nekog ne ubiješ, to je to.
Znate, vi postajete malo, sve zavisi, pa toliko nekih devijacija u mentalnom zdravlju postoji da ljudi nekad nešto rade da bi bili popularni, nekad nešto rade da bi se o njima čulo. Dakle, prošli smo to kroz sve ove i homicide i femicide koji su prošli, gde su ljudi masovno govorili o tome da bravo majstore, super, to treba da uradiš, pa onda kad su shvatili da to može da bude i drugačije, jer znate kako, mi na ovim prostorima nismo naučili jednu čuvenu rečenicu iz jedne sjajne knjige Lovac u raži, koja kaže ovako: šta god da kažeš nekome, šta god da uradiš, prvo uđi u njegove cipele. To mi ne radimo. Kad hoću da povredim nekom, da kažem nekom, znači uđite u cipelice svog deteta od 4 godine kad plače. Zašto plače? Šta on doživljava? Mrak? Doći ćemo pa ćemo kada, daj, ma šta si ti, curica, plačeš tamo, mrak. A, mislim, prekinuo si odnos, zašto? Zašto? Nećeš stvoriti tako slabića ako mu ga razumeš sa 4 godinice, svet je ogroman. Znači, on je ovoliki, mi smo ovoliki. Hajde da mi, koji smo odrasli ljudi, znači, ispravimo se i sad ispred nas je visoki čovek, znači, neko ko ima 4 metra, neko ko je zaista ispred nas i mi ga ovako gledamo. Kako se osjećamo? U strahu. Jer taj neko, dovoljno je samo jednu reč da kaže. I da se mi osjećamo strašno. Tako se osjećaju deca kad mi krenemo na njih. Prema tome, to, ući u tuđe cipelice, uđi u tuđe cipele, to je zadatak svih nas. Pre nego što bilo šta kažemo, izgovorimo i uradimo. Da li upravo ta nemogućnost ulaska u tuđe cipele dovela do toga da žene koje prolaze kroz postporođajnu depresiju najčešće o tome ne razgovaraju, čak ni sa svojim ljekarima? Mi smo se i tom temom bavili i ono što je mene fasciniralo je što smo mi imali čak i ljekare, ginekološkinje, koje su sjedile ispred mene i koje nisu znale kome da se obrate. Da li je to ta zabrana na emocije, zabrana na osjećaje ili opet se vraćamo na tu potrebu za perfekcijom, nešto nije u redu sa mnom, sad bi trebalo da sam najsrećnija, a vidi me, ja plačem. Pazite, mi na ovim prostorima imamo problem sa nečim što se malo govori o tome, a to je primitivizam. Pritom, primitivizam nema veze, nije obrnuto proporcionalno fakultetskoj diplomi. Šta više? Dakle, šta je primitivizam? Sad treba da budeš najsrećnija. Prvo, žene danas, veliki broj parova ne može prirodnim putem da dođe do začeća, već se koristi IVF. I tu je epidemija. Epidemija u rangu korone. IVF je postao nešto što je sastavni deo. Dakle, muškarci imaju problem i sa potencijom, i sa impotencijom. O tome se malo priča, zato mogu da budu i frustrirani, i paranoidno ljubomorni, i da se odaju alkoholom, drogama i ostalo. O tome stalno priča. S druge strane, taj IVF menja psihoneuroendokrinoimunološki sistem. Vi postajete nervozni, razdražljivi, hemijski pomereni, dopamin, serotonin. Sve to se rasprši u magli nakon svega što prođete. Dođe bebica i svi oko vas srećni, proći će, pa to je normalno. A vi u 4. mesecu gledate dete i osjetite želju da ga ubijete. I kažete, naravno da sam luda. Naravno da nisam sposobna da imam dete. To ne možete da izgovorite nikome jer se prepadnete da će vas smestiti u bolnicu. A opet da vam kažem da sam radila sa ženama koje su muževi smeštali u bolnicu. A tamo opet dođe neki psihijatar ili psihijatrica, nije ni bitno, koja kaže da, ovo je psihoza. I odvoje majku od deteta, prestane dojenje, pritom joj niko ne porazgovara sa njom, odvoji se na par meseci i onda kad se ustanovi da je i lekar pogrešio, da je nisu odveli ni kod psihologa nikog, da se radilo nečemu gde ona i prekinula dojenje i dete odvojilo se i sa velikim problemima, onda je muž ostavi. Jer, Bože moj, ona ima bipolarni poremećaj ili ima neku psihozu ili ima nešto i onda ostane sama. Zašto? Zato što neko nije prepoznao, zato što je poverovao porodici, suprugu, prijateljima, zato što žena nije mogla da izgovori jer vapi, jer se boji. To su možda najteži slučajevi kada vam žena dolazi i kaže, ali mene niko nije čuo i mene niko nije razumeo. Dakle, to je zatvor jedan, to je košmar. To je kad gledate film, kažete, Bože, što je strašno. Da. A kad se doživlja, kad ja gledam u oči te žene koje su to prošle i koje sad probaju da se vrate i koje probaju da odgaju deteta, jer na to ide i oduzimanje deteta. Znači, stanite polako, čekajte. Prvo idemo da vidimo, i ako vam neko kaže proverite sve nas stručnjake. To što nam ispred imena stoji svašta nešto, DRMR, specijalista, ovakav, onakav, ne znači da smo stručnjaci. Tačno.
polako, raspitajte se, vidite, dođite, porazgovarajte. Zaista je danas u ovom konglomeratu, ja krećem od svoje branše, krećem od sebe, dakle, ja svoje klijente kažem, hajde idite po drugo mišljenje, idite kod 2-3 psihologa, pa vidite kod mojih kolega, svi radimo na različite načine. Ali dajte, nismo mi bitni zato što sam ja egomanijak i sad neko mora da dođe i kaže da sam ja nešto. Ne, ne, ne. Ako se vi ne osjećate dobro, ako vama nemate poverenje u mene, idite kod drugih psihologa, ima sjajnih i terapeuta i psihologa i psihijatara i ljudi, tražite psihijatar, psihijatrica, da ne zamerite mi kod mene, ja nikad nisam želela da previše posvećujem pažnju tome, dakle, ne zamerite mi što ne poštujem taj deo u svakom slučaju, ali stanite polako jer tu treba da budete obazrivi. Uvijek idite po 2-3 mišljenja. Ništa vam ne fali da odete i da vidite šta će vam ljudi, više ljudi reći. Sa svakim lekarom, ako mene pitate. Ma i sa svakim lekarom, sa svakim psihologom. Otiđite kod različitih ljudi i dobro sluškujte. Prvo i kod akademski obrazovanih ljudi ima ono, ma ko ti je ovo radio? Isto ko kad vam dođe majstor u kući i menja cevi. Ja još nisam čula nijednog majstora došao i rekao, ovo, svaka čast ovom koji je radio, dobro je uradio. I uvek je, ma ko ti je to radio? Znači, kad odete kod bilo kog stručnjaka, ima, ma gde ste vi ovo bili? Polako. Ne znam, možda se niste otvorili dovoljno, možda je čovjek samo na osnovu manje informacija stekao, ali ne znači ni da je on kriv, ni vi, ali idemo po više mišljenja. I to je nešto gde, prvo, velika je stvar, prepoznajte stručnjaka po tome ko vam, ko nema tu aroganciju s vrata kad ga vidite, koga se ne bojite dok uđete, ko ne viče na vas zato što ste pretili ili premršavi, ko ne, vam ne kaže kako si mogao da se ili mogla da se razvedeš ili polako. To je prva stvar, da uđete i da taj neko koga pogledate vam ulije poverenje da vas razume, a ne osuđuje. Mi bežimo od psihologa, lekara, priča o tome, zbog osude. Stalno nas neko osuđuje. A pogotovo roditelji, partneri i ostalo. Kako to možeš da uradiš? Kako to tako misliš? Ja to se nikad tako ne osjećam. Či užas. Da, da. A svi ti što kažu nikad sve, sva nikad su ih stigla 100%. Sva nikad stignu svakoga. Znači, nema nikad. Da, ja sam to čak i napisala u jednom objavljenoj. Znate, kad kažete to nikad, kao da pokrenete ručicu univerzuma negde koja, aha, ono kao, jo, nisam jedno 5-6 mjeseci bila bolesna, imam utisak sutradan, pa to svi to osjećamo. A za to nikad obazrivo ili ovo meni nikad ne može da se desi. Pa pokrenuli ste ručicu univerzuma. Skoro sam s prijateljicom pričala, ona kaže, Brankice, prestala sam da govorim. Nikad, kažem, pa dobro, možda se i meni može desiti, jer me svako moje nikad srelo. Svako, bukvalno. To je učenje kako da ne budem omnipotentan, arogantan, jer univerzum je jači od nas, život je jači sparing partner od nas. Znači, nismo, moćni smo onoliko koliko poštujemo, vrednujemo i znamo da smo mali sitnica među zvezdama i znamo da naš ego nije bitan, da taj moj lokus kontrole, da li znam psihologiju, malo mi je ovaj život da izgovorim to. Treba mi mnogo života da bi mogla da kažem da ja znam sve. I znam šta je psihologija. Učim, radim, trudim se, pokušavam. I uvijek sam manja od psihologije. Moj ego mora da bude manji od toga. I drugo, znate, ako ja želim vas da fasciniram, onda ja nisam za ovaj posao. Znači, kad dođete kod mene, nebitna sam ja, vi ste bitni. Ja sam kao psiholog morala da posložim svoj život maksimalno u svemu okolo, da ja, znate, dok gledam u vas, ne razmišljam, joj, gde mi je dete, da li ono, šta mi je sa psima, gde je orad, ne, to, ne smete to da uradite. I morate puno da organizujete logistiku svog života, da u svakom momentu budete mirni. I da vi sa svom pričom budete u centru pažnje, a da ja budem zainteresovana, da možda više nego vi, da nađemo rešenje. Matematičko rešenje, koordinatni sistem, šta god, da vas držim za ruku dok ulazim u lavirint vaše duše. Ne da vam ja otvaram vrata, vi ćete naći put, ali ja sam tu i onda je lakše, idemo zajedno. Tamo će biti babaroga, tamo će biti svega, tamo će biti suza, sam tu ja. Idemo zajedno i ja sam tu da vas podržim i da vi kad otvorite vrata i ugledate sunce, kažete ja sam ovo uspela. Da se okrenete, da namignete meni, ja namignem vama i vi odete, a znate da postoji mjesto gdje možete se vratiti. Dakle, ne ja, vi. I onda kad izađete, to je to. Kad sam to mogla, mogu sve. Tako je. To je to što treba ženama, to je to što treba ponekim muškarcima. To je taj osjećaj da ne dođe, ne tražite pomoć kad ste već iscrpljeni, kad vas deca ostave, kad deca počnu da kopiraju roditelja, onog koji je manipulativan u tome. I zaista, ako je ikad postojalo rješenje, danas postoji. Ako je ikad postojalo mogućnosti i načina, ljudi danas postoji. Dakle, nema više opravdanja.
Čak ni u mestima gde ste sami sankcijati. Nekada, samo jedna stvar uvek kažem, nemojte ostavljati decu. Deci je dobro pored vas. Ako imate dobar odnos s decom, deci je dobro pored vas. Šta god. I razumeće sve. Budite otvoreni, budite iskreni. Deca sve razumeju. Deca su naši najbolji prijatelji, najbolji terapeuti i sve najbolje. Ako ih pogledamo u oči, cijenimo i poštujemo. Poštujte decu i sa 3 godine nekad će vam dati mnogo bolji savjet nego bilo ko drugi. Zato radite sve, imat ćete podršku, samo decu ne ostavljajte nikom. Ja uvijek kažem da sam ja više naučila od svoje ćerke nego ona od mene. Tako da u ovih njenih 8,5 godina čini mi se da sam više lekcija uspjela ja da izvučem od nje i postanem bolji čovjek na tom putu zajedničkom nego što je ona od mene, ali nadam se da će i drugi ljudi to prepoznavati. Evo i vi ste baš kao i ja bili na DM stručnoj konferenciji. Mi smo se razgovarali o menstruaciji. Ja sam pričala o tome kako sam preuranjeno ušla u menopauzu i sad tu su bile žene različite dobi u publici. Jedna žena je rekla kako, eto, nju je sramota da to kaže, ali ona je u menopauzi i koleginica je na poslu rekla, ali ti sad više nisi žena. Menopauza postaje tabu otprilike kao seks. Jako malo pričamo o tome zašto. Kako smo jasno došli do tačke da nešto što je potpuno prirodno, menstruacija, menopauza, seksualni odnosi, ponašamo se prema tome kao da, ono, da. Nemoj to, ćuti. Nemoj, zapakuj uloške u kesu. To, nemoj nikom govoriti da si ušla u menopauzu. Šta je? Hoćemo li ikad izaći iz tog vrtloga glupog? Ja sam inače optimisti po rođenju i po predeljenju, ali mogu da vam kažem da sam jako šokiran i sad ću reći nešto što će mnogo ljudi verovatno da me osudi, ali evo ja sam spremna na taj rizik, samo zato ako bi ovo bio prvi korak kad bismo počeli to da menjamo, onda vam je tu ujedno i odgovor na ovo pitanje. Puno mladih ljudi, mladih devojaka i muškaraca očekuje da uđe u brak sa Virgo intakta devojkom. Dakle, sa devojkom koja nije imala intimne odnose. Puno devojaka, često iz religijskih razloga, želi da Virgo intakta uđe u brak i da tada sa muškarcem koga odabere, krene i da je to garancija za uspješan brak. Međutim, to pravilo je bilo zdravorazumsko kad se u brak ulazilo kao za vreme Roma i Julije sa 13 i 14 godina. Jer su Romeo i Julija imali 13 i 14 godina kada su ih venčavale porodice. Danas, kada žena završava fakultet, dobija posao, ima vezu, muškarac mora da ostvari karijeru, da finansijski krenu u svetu, jer ako ne kupite najskuplje stvari, ne možete da imate dete, to je neka 30. 32. i 3. Fiziološki i žena i muškarac koji do tog perioda nemaju seksualne odnose, imaće problem. Upravo, i zbog frigidnosti, i zbog potencije. Muškarci, ako su ili imali neku drugu partnera pored svoje partnerice, ili su zbog česte masturbacije, zbog pornografije koju su koristili, zapravo izgubili osjećaj stvarnog, realnog i onog i realnog što gledaju na filmovima. Imaju problem sa potencijom, sa jednom partnericom u realnom odnosu. Da, da. Devojke koje su odrastale sa tim da je i poljubac, i menstruacija, i menopauza, i seksualni odnos nešto što služi isključivo za reprodukciju i da je garancija dobrog braka ulazak kao Virgo intakta osoba, neće moći to da promene. I onda dolazi do šokova. Jer dolazi mi jako puno mladih parova koje ne mogu da uspostave seksualni intimni ritam između sebe i naravno da dolazi do konflikta, do svađa. Ne mogu da izađu iz braka zato što su uložili ili bilo 1000 ljudi na svadbi i imamo zaista problem o kojima niko ne priča. I onda meni kažu, ćuti, nemoj da pričaš, pa to je religijski. Ja kažem, ja sve poštujem, zaista poštujem religiju, ali evo ja ću krenuti od svoje religije, ja sam pravoslavna veroispovesti, znači postoje pravilo, nemoj prati veš kad je crveno slovo, nemoj prati nedeljom, nemoj prati za svece, ove i one. Ja sam rekla, ljudi Boži, zašto, u čemu razlika prati veš ili uključiti mašinu za suđe? To je jedna stvar. Drugo, u vreme kad je ovo pravilo nastajalo, nije bilo ni struja, ne mašina za suđe i veš. U vreme kad je pravilo nastajalo, niko nije radio, ni muškarci, ni žene. U vreme kad je pravilo nastajalo, to što se tih dana nije radilo, trebalo je da služi kao odmore, ljudi nisu imali godišnje odmore. Dakle, hajmo, da bi religije i vera opstale, moramo da ih osavremenjujemo, moramo da ih modernizujemo da bi postali deo života koji može da nas prati.
Prema tome, ako se u katoličanstvu razgovara o celibatu kao nečemu što ne donosi dobro i ako ne o nečemu što mora da bude promenjeno, ja sam, evo, opet dovoljno hrabra i luda, nekako te dve stvari idu, da pokrenem ovu temu i da molim sve predstavnike i ljude iz ovog sektora da shvate da imamo problem sa tim, jer imamo sve one promene o kojem ne možemo da pričamo, o kojem ne govorim upravo zato što imamo zabranu na seksualnost. S druge strane, ja ću sada prvi put otvoreno reći da veliki broj devojaka koje pripadaju određenim religijskim konfesijama, koje moraju da budu virgo intakta, imaju analni seks, koji je mnogo problematičniji i mnogo opasniji zbog zaraze i zbog svega. Ona ulazi u brak kao virgo intakta, dakle nevina, nepopularan termin, ali svi ga znamo. A s druge strane, ima jedan vrlo razvijen seksualni život koji može da bude vrlo opasan. Zbog virusa, zbog HPV virusa, HIV virusa, zbog svih mogućih polnih bolesti, zbog svega što nije educirana. Šta smo dobili? Laž. Dobili smo licemerstvo. Dobili smo hipokriziju. Znači, s jedne strane ne pričamo o menopauzi, o seksualnom odnosu, roditelji ne pričaju o tome, svi su srećni zato što je devojka ušla, s druge strane mi imamo nešto sasvim drugo, o tome niko ne priča. I o tome niko ne govori. To jeste tabu. Imate uvreženo mišljenje, znate koliko žena dolazi i kaže ja sam sad ušla u menopauzi i osjećam se, više nisam žena, neću biti interesantna svom suprugu ili ostalo. Ja ću vam reći jedan sasvim drugi podatak. Ja sam čitavog života imala sidropeničnu anemiju. To znači da nisam imala enzim koji je pretvarao iz hrane, nije pretvarao gvožđe ili željezo u aplikativnu mogućnost. Dakle, ja sam koristila, bila na infuzijama, bila na venoferu, bila na zaista jako puno. Dakle, dok god sam imala menstrualne cikluse i to je stvarno bila patnja, jer ja ako ne koristim dovoljno preparata, ja spadnem na 1,7 željezo. Znači, svi koji znaju, koji se time, koji imaju taj problem, znaju šta to znači. Vi lelujate, pritom radite, imate decu i čitav život ste u tom nekom, imam utisak da sam u tom nekom lelujavom stanju i prolazila taj deo. Ja sam nešto ranije ušla u menopauzu. Dakle, drage moje dame i žene, to je najlepši deo života u koji sam ušla. Prvo, zato što mi je željezo na zadovoljavajućem nivou, čak više da mi je sramota da kažem koliko je. Imunosistem je puno jači, ne razboljevam se više, imam puno više energije, puno više radim, osjećam se dobro, mlađe. Dakle, ništa se u mom životu nije promenilo od momenta kad sam ušla u menopauzu. Dakle, smatram da je to najlepši period u koji sam ušla i mislim da puno više radim, puno sam zadovoljnija i veselija. I o čemu pričamo? E sad, imate i one, ja nisam prolazila one faze. Nisam imala valunge, nisam imala ništa od toga. Dakle, individualno je. Ali, evo, postoji mi ja kojoj je predivna menopauza, divna. Postoje žene koje prolaze jako teško kroz to. Individualno je. Ali, svaka faza donosi jedan predivan period. Međutim, lako ćemo s menopauzom. Zahvaljujući DM-u i sjajnim temama koje DM ima i zaista sam presrećena što me DM uključio, jer tu kompaniju cenim prvo kao možda najbolje poslodavce kojeg mi na ovim prostorima imamo. S druge strane, zaista što primenjuju i svi se osjećamo jako dobro kad odemo tamo i uvek nađete nešto za sebe. Yes. I divno. I stvarno sam ovog puta, i ovo ne govorim iz kurtoazije i stalno to kažem, zaista je jedna kompanija koja brine i o nama konzumentima, a i o uposlenicima, i o široj zajednici. I zaista mislim da će DM uvek uraditi nešto što može da osvesti ovaj deo. Ali ja sam ovim pokrenula zaista ovaj tabu koji treba da bude oslobođenje od tog tabua. Dakle, fiziološki problem koji nastaje usled toga što smatrate da treba da uđete u 40. godinu braka u virgo intakta je mnogo veći psihološki problem. Ja ću vam reći da ja imam klijentice koje imaju 50 godina, nisu ostvarile bračnu zajednicu, naravno nemaju dece, koji su i dan danas virgo intakta, koje imaju ogroman problem zbog toga. Ne mogu da kažu ni jednom partneru, jer ih je sramota. Ne mogu nikome da kažu, ušle su u daleko više od anksiozno-depresivnog stanja i nemaju hrabrosti. Znate, nalazi mi žena koja ima 42 godine, koja je našla partnera i koja kaže kako ja njemu to da kažem. Znači, to je strašno. Vi provodite vreme sa tim, on je divan, on je krasan, on primećuje nešto, ali ona ne može to da izgovori. A da krenu u seksualni odnos? Nikako.
Pazite, to je nešto čega se žene i dan danas boje, plaše se. A opet vam to napominjem. Znate koliko muškaraca ima problem sa prvim seksualnim odnosom? Onda ima problem sa tim, koji su problemi muškaraca? Mogu da spavaju sa devojkama i ženama do kojih mi je stalo. Onda se zaljube, žele da budu, da ostvare dublju vezu, dužu vezu, trajnu vezu, možda i brak. Ne mogu da imaju seksualni odnos. Dakle, imaju različite oblike impotentnosti. Zašto? Zato što ta naša obrnuta, ja ću da kažem hipokrizična poruka da smo veoma čestite i moralne, ako nismo imali nikoga, opet kažem, znajte da uvek postoji mogućnost da se na drugi način priđe tome, je veliki problem. I ovome treba razgovarati i pričati, ovome treba pozvati ljude čak iz verskih zajednica, ovde treba zajednički krenuti u to. Kao što se u katolicizmu govori o pedofiliji, ljudi su spremni i otvoreno pričaju o tome, dakle, ne ćuti se o tome, ne zatvaraju oči. Nemojmo ni mi da zatvaramo oči pred ovim što je zaista problem. I sve više i više, jer znate, vi imate ženu koja vozi Porschea, koja je preuspešna u svom biznisu i ne sme da uđe u brak i ne sme da uđe u seksualni odnos. To su svakodnevnice. Vi kad nju vidite, ona gazi zemlju, planetu. Ali je Virgo intakto. I sad je to, znate, ono, 35. 6. Šta ćemo sad? To je mnogo teže. Njoj je lakše da otvori još jednu firmu, završi još dva fakulteta, nego da otvoreno kaže, ja treba sada da uđem u seksualni odnos. Ma da, tu se opet vraćamo na tu komunikaciju i manje komunikacije u svim tim sferama koje ste spomenuli. Ali evo, sve se to vrti nekako oko emocija koje zatomljavamo i ne izgovaramo na glas. Baš ste u nekom od intervjua govorili kako u stvari poremećene emocije, odnosno to neizgovaranje, stvara plodno tlo za neke fizičke bolesti. Koliko smo mi u stvari svjesni, evo kao neko koji je dva puta prošao rak, koliko smo svjesne da naše emotivno stanje, naše mentalno zdravlje utiče i na fizičko? Malo. Jer, evo, vama će biti jasna ova rečenica koju ću reći. Dok vam nisu prvi put rekli dijagnozu, koliko je toga bilo za što ste se iznervirali, a takva glupost bila u životu. Znači, od 10. godine, od kad se sećate. Dakle, ide prvo misao prouzrokuje emociju, emocija prouzrokuje promenu u endokrinološkom sistemu, endokrinološki sistem u biohemijskom smislu i dolazimo do različitih bolesti. Psihosomatika dokazana, psihoneuroendokrino-imunološki sistem funkcioniš upravo tako kako sam rekla, tim redom. Mi se stalno nerviramo oko nečega. To prouzrokuje tu našu emociju, anksioznosti, besa, ljutnje, idu autoimune bolesti, idu invazivni karcinomi, bolest štitne žlezde, vrlo rasprostranjena, baš neverovatno. Ne shvatamo da smo mi prouzrokovali tu stalnu tenziju oko gluposti. Da li mi se vidi šminka, ne vidi, kako izgledam ili ne izgledam. I to traje. Da li sam ja sad se nekom svidjela ili nisam svidjela? Pa naravno ću se nekom svidjeti, nekom neću. Yes. I to je tako divno kad imate puno godina što više o tom ne razmišljate. Ne morate apsolutno da brinete o tome šta će ko da kaže. To je jedan prelep osjećaj. Naravno, to ne znači da ćete postati bahati u tome, nego da ćete reći, izvini ako ti se ne dopadam, ti imaš tako pravo, ja toliko razumem što ti se ne dopadam, ali ajmo svi na svako na svoju stranu. I to je ta mirnoća. E pa nemamo ovu mirnoću. Nisam je ni ja imala, ni s 15, ni 20, ni 25, ni 30, ali onda vas se život uči da dolaze neke stvarno bitne stvari. Da kad sa 30 doživite par moždanih udara, infarkte miokarda, karcinome, onda vi tako dobro steknete tu mudrost prečicom. I shvatite šta je bitno, šta nije bitno. Jedan osmeh vaše ćerke i pola sata samo s njom. Pa ništa drugo nije ni bitno. Ni ovaj posao, da, volite ga i mi svi volimo. A znate, taj osjećaj kad ulazite u salu i ne znate, da ta dva oka koja su vam motivi, treba da ih vidite. Ceo svijet pada u vodu i znate što je bitno u životu. E, ti prioriteti, hajte da ih postavimo sa 20, 25, 30, ne sa 54. Ja i sad postavljam prirodno. I prirodno znam zašto se nerviram, zašto ne. Ali kako da to uradimo, jasno? Gdje je sad tu uloga medija? Gdje je tu uloga vas kao struke? Gdje je tu uloga nas koji pričamo o tome? Kako da pomognemo tim mladim bićima, evo, djevojkama, jer pričamo o ženskom mentalnom zdravlju, da budu bolje od nas? Ja to uvek govorim. Nemojte prirodno da čekate da sazrite. Znači, mi postojimo, psiholozi postoje, terapije postoje, da biste vi prečicom stigli do nekih informacija, nekog saznanja. Samo jedna stvar. Način na koji govorimo mladim ljudima i mladim devojkama,
je jako bitan. Ako govore, krećemo sa tim, radit ćeš to jer si u mojoj kući, ja znam šta je najpametnije, najbolje za tebe, ništa nećemo postići. Svi se mi uverimo da su naši roditelji bili u pravu, kad ih nismo poslušali. Prođu 10 godina i kažemo, jao, što ga nisam slušala, ali gotovo prošlo je. E to, stanite, znači vi možda ne možete da menjate roditelje, dolaze iz primitivnih sredina, dolaze od prestrogih svojih roditelja, ubijali su ih u pojam, imaju ta svoja uverenja. Nešto što vam govore, profiltrirajte. Znači, ja dolazim iz Vojvodine, jedna rečenica jako bitna, to je onih starih ljudi, čiji je, to znači iz koje porodice dolazim. Jako je bitan, jer mi bismo danas to rekli nekim genetskim istraživanjem. Jako bitno. Mi bismo danas to shvatili kao naslednu anamnezu koja se ponavlja. Transgeneracijski obrazac koji se ponavlja. I ti naši ljudi nisu znali, ti naši stari preci, bake, dede, nisu znali da kažu to ti je zato i to će ti se ponoviti. Ali mi danas možemo da kažemo, vidi, transgeneracijski obrazac je jako bitan. Ako ne radi ništa, nije završio, ne bavi se ničim, nema interesovanja, tu je da te prati i kontroliš, nije to ljubav. Sunce moje, nije to ljubav. I to sad, ne mogu ja da ti dokažem, shvatit ćeš za 10 godina sa 2 dece kad se budeš razvodila. Ali imaš samo opciju da mi poveruješ i poslušaš i razmisliš, otvoriš oči. A roditeljima savjetujem samo jedno. Kad vam se ne svidi partner od vaše dece, kad vam se ne svidi to što rade, nemojte da radite standardnu grešku. Napadate partnera i onda vaša ćerka ili sin troše energiju u borbi protiv vas, a ne okreću se da vide šta im je pred očima. Prema tome stanite, budite mudri, saslušajte, prihvatite. Znate koliko roditelja će ovo slušati i reći, do braka, nek mi niko na oči ne izlazi, nema kuća, nema ništa. I prijatelji i neprijatelje držite blizu sebe. Pa neka dođe i curica i dečko u kuću da vidite koga su odabrali, u kom pravcu razmišljaju, tu ste da ih saslušate. Znate koliko stvari možemo da uradimo ako nemamo ego i nemamo to puritansko vaspitanje, neće meni komšija da vidi da meni, šta će komšija da pričaju ako ti s 18 dovodiš momka u kuću. E baš me i briga šta će komšija da kaže, jer komšija neće biti tu kad ja budem sa svojim detetom videla rane. Zato što je on napravio pogrešni izbor, jer smo se svi trudili da komšije ne znaju nešto. Eto, znajte, svi mi imamo, svi smo mi samo ljudi. Taj perfekcionizam, taj ego, ta sramota razvoda, ta sramota raskida, ta sramota da ti dođe u kuću dečko ili devojka, to je to što nas dovodi do ovoga, kako da im pomognemo. Eto tako. A s druge strane, evo, jedan od podataka do kojih je DM došao je da svaka osma žena u Bosni i Hercegovini nikad nije posjetila ginekologa. Zašto to nije sramota? Znači, zašto? To je, pa i tu ima tako i ginekolog muško, zaista mislim, moram, zašto nije sramota podatak kao podatak, jasno mi je da se one sramote one se da. Pa ja često to kažem, nije sramota da se razvedete, sramota je ono što trpite dok se ne razvedete. Znači, stid. E, sad pazite još jednu stvar o kojoj psihološki govorim u nekim stvarima. Znate koliko mi svi na ovim prostorima imamo problem stida koji nosimo iz detinjstva koji nikom nismo rekli? Nečeg što smo se stideli. Oca, majke, bake, dede, zlostavljanja u školi. Bili smo debeli, bili smo premršavi, imali smo klempave uši, otac nam je bio pijan, isterivao majku, tukao majku, prijatelji su nam došli za rođendan, otac ih je sve isterao napolje. Znači, to su fleševi koji nas prate. Stid koji nosimo iz detinjstva vraća nam se kroz kompenzaciju inferiornosti, superiornosti, kompleksa biranja partnera, povlačenja na poslu ili nadobudnosti na poslu, jer pokušavamo da kompenzujemo na pogrešne načine taj stid ili nas taj stid određuje u životu pa se uvek povlačimo, krijemo se iza nečega. Dakle, stid. Sve je stid na ovim našim prostorima i sve je stid u ovim našim čudnim patrijarhalno-puritanskim odnosima, da ja vrlo često kažem, mi možda najbolje znamo šta je porodica i zaista niko u svetu ne treba da nam drži lekciju šta je porodica. A s druge strane, najgori smo po tome šta je sve sramota. Znači, stid i sramota su glavni deo edukacije sa kojim odrastamo. Ili, znate, ima još jedna druga stvar, kako gubimo samopouzdanje? Koja je to rečenica gde smo mi kao žene, devojke, izgubile samopouzdanje? Često i muškarci. To je. Imate 6-7 godina, dolazite u kuću, ide rečenica. I šta ti kaže učiteljica? Šta ti je rekao komšija? Šta su ti rekli drugovi? Ode dete kod svog druga i kaže, i šta su ti rekli njegovi mama i tata? Šta je poruka? Mišljenja drugih su jako bitna. Niko ne kaže kako se ti osjećaš, šta ti misliš učiteljici, šta ti misliš o svom drugu, šta ti misliš o tome što je roditelj tvog druga rekao, šta
ti misliš. E sad, tu imamo opet krajnosti i preterivanje. U kom smislu? Da roditelji iz te želje da naprave samopouzdanje kod deteta, naprave sindrom Aleksandra Makedonskog. Da dete zaštićeno od frustracije, aplaudirano mu je kad se zakašlja, aplaudirano mu je za svaku sitnicu i dete odrasta s tim da ne zna šta je frustracija. I onda je ono jedino na svijetu. Znači, frustracija, prva frustracija u školi, prva frustracija sa devojkom ili momkom, apsolutno se ne snalaze u životu. I onda se poseže sa tim stvarima. Dakle, za sve postoji mera u tome da ne napravite sindrom Aleksandra Makedonskog, ja pa ja i niko kao ti, ti si najbolji, mami, tati, baki, dedi, svima ostalima. A opet da ne napravite ni dete, ti nisi bitan, svi su drugi bitniji. I opet je negde jedna od stvari, ja ovde ne govorim o mediokritetstvu, da me neko pogrešno ne bi shvatio. Samo je nebo granica i mi smo kao roditelji, edukatori tu da našim orlovima, svimi sa kojima radimo i koje smo rodili, kažemo, sine, poleti, vreme ti je. Znači, to jeste, ne pravimo mediokritete, ali gledajte da mladim ljudima upravo budete podstrek, ne sa osudom, ne sa kritikom, ne znamo mi sve najbolje. Ja ni svoj deci nikad nisam pristala sa tim, ja znam najbolje zato što sam ti roditelj, ni slučajno. Dakle, zaista sam od svojih sinova jako puno naučila, izuzetno i poštujem i odrasli su s tim poštovanjem jako velikim. U smislu da sa 10 godina mi je jako bitno šta misli, šta kaže, a da ne govorim sada. Dakle, zaista su mi partneri u svemu što radim, pitam ih za mišljenje, jako cenim njihovo mišljenje i opet na način da su i oni odrasli u jedne stabilne ljude i u ljude koji nemaju ni slučajno tu omnipotenciju u sebi, niti taj osjećaj egomanijaštva koji ne možete da srušite. Dakle, smatram sada kad vidim da su zaista izrasli u ljude na koje sam ja ponosna i smatram da sam jedan dobar posao kao samohrani roditelj, kao neko koji ih je sam odgajao, jako dobro napravila i to je nešto što vi kad kažete kako se osjećate, ma divno, jer to je ono što im je trebalo u životu. E sad, stojim iza toga da roditeljima kažem, ovo je kontra onoga što sam ja edukator. Nije svaka rečenica pročitana u knjizi teorijska, ja sam i često to kažem roditeljima, dok nisam imala decu, imala sam razne teorije o vaspitanju dece. Kad sam dobila decu, nijednu teoriju. Znači, stanite polako, ne možete svako dete da ubacite u program, u kategoriju, u nešto što kažete, ali ovo drugo dete je ovako. E, to je ono, stanite polako, odlični ste roditelji. Kad dođete kod mene, kažu, ja mislim da sam ja loš roditelj, ja mislim, reko, celog života da sam loš roditelj i ajde da razbijemo tu famu da ćemo raditi perfektno stvari. I mi kao psiholozi, i pedagozi, i stručnjaci, i nestručnjaci, dovoljno je da se pitamo, da se preispitujemo, dovoljno da se proveravamo, znači da nam je stalo. Ali vrlo jednostavno pravilo, osluškujte svoje dete. Ako baš vidite da je zabrazdilo ko je šta da govori razne priče i ostalo. Ne pričamo o krajnostima. Dakle, ne pričamo o krajnostima, mislim da je to obostrano nešto. Kad kažete kako da im pomognemo da stignu do prečice, mislim da je ovo neki put. Evo, negdje pri kraju smo, ali ono što me zanima je, prošli smo puno tema i ono, još 100 pitanja negdje u glavi, ali šta je za vas jaka žena, oslobođena žena? Često se susrećemo, posebno na društvenim mrežama, s tim. Čini mi se da smo zaboravile da je upravo ranjivost dio snage. Kako uopšte žene podsjetiti na to? Jaka je ona osoba koja se ne stidi svoje ranjivosti, koja se ne stidi svojih suza. Vi ste jake, Brankice, samo vi znate šta ste prošli, žene koje su prošle to što ste prošli. Žene koje prolaze neke stvari koje su bolne, kad o njima pričaju, s ponosom, jer kad sam to mogla, mogu sve, kad se ne stide, kad mogu otvoreno da kažu, to su jake žene, jaki ljudi. Oni koji sebe predstavljaju kao savršenstvo imaju neki ozbiljan kompleks. Ja to često kažem i u šali, u zbilji, sad već svi moji klijenti to jako dobro već prepoznaju. Iza svake prepotencije stoji neka impotencija. Znači, oni koji se ne stide svojih nedostataka. Jaki su oni koji znaju da je život ozbiljan sparing partner, koji znaju da je frustracija sastavni deo života. Oni koji umeju da se nasmeju, koji umeju da pokažu ljubav, koji umeju da otpaču kad gledaju film, koji umeju da kažu, joj, ja sam nešto hladan, fali mi edukacija iz emocija, koji umeju da pričaju sa svojom decom, da ih ne optužuju, ne kritikuju. Oni koji nisu uvek savetodavci, oni koji ne kritikuju, to su nesigurni ljudi u sebe. Jaki su ljudi koji kažu,
ja ne znam kako se ovo radi, ovo znam, ovo ne znam. Jaki su oni ljudi i one žene generalno koji smeju da priznaju sebi svoje slabosti, da priznaju nekom drugom, da kažu joj, ovo je moj najveći kompleks u životu, joj, ja sam ovaj kompleks sad prevazišla. Oni koji ne moraju u svemu da budu onakvi kakvih očekuju. Kad shvatite da smete da bude ranjivi, da smete da budete slabi, da smete da budete bolesni, da smete da kažete ja ovo ne mogu, ovog se bojim, plašim se, koliko god to bilo očekivanje. To su jake osobe, to su jaki ljudi. To je ta jednostavnost života, to je ta nepodnošljiva lakoća postojanja. Ali sad sam htjela da kažem, sve što ste nabrojali je u suštini vrlo lako. Vrlo lako. Možemo ga dostići bez problema, samo kad biste se otvorili. Jako je bitna stvar da, evo, za sve ovo što ste rekli dva puta ponovili, ja vam se divim. Svaka vam čast. Prošli ste, imate dete, prošli ste dva puta karcinom, pričate o tome kao o svom najvećem trofeju. Pa jeste. Ja se vama divim. I taj osjećaj, kažite ljudima kojima se stvarno divite da im se divite. Kažite onima oko vas, jo što si ovo lepo uradio, svaka ti čast, a ne ono, nemoj hvaliti da se ne uobrazi. Nemoj hvaliti jer ne znam šta. Recite svom kolegi, recite svom sinu, recite svom partneru da ga volite ako ga volite, da je divan. Niko nije savršen i savršenstvo u vezi, u partnerstvu, u roditeljstvu na poslu je 70-30. 80-20 mislim da ne postoji preterano. Eto, na društvenim mrežama postoji 100%. Ali 70-30 i cipale kad kupujete, gledajte taj omer. Znači, ne može da bude savršeno. I onda ide ta nepodnošljiva lakoća postojanja. Ja sam, meni je sasvim okej danas da budem s vama i s podočnjacima i ovakva. Vama je sasvim okej da budete sa mnom. Jeste. Da, hvala vam. Meni je sasvim okej da danas vi i ja sedimo i pričamo i da počnemo jednu priču i da ovo bude, uvek citiram Humphrey Bogarta i parafraziram ono što je on rekao u predivnom filmu Casablanca, ja sam alkoholičar, to me čini građaninom sveta. Ja često u ovom suludom svetu nacionalnog identiteta kažem, kad me niko meni ne pita, ali u tom kontekstu, ali kad ljude to zanima, ja uvek kažem, ja sam psiholog, to me čini građaninom sveta. Ali volim kad sretnem ljude sa kojima osjećam i toplinu, i emociju, i empatiju, i tu sposobnost otvorenosti, upravo da citiram njih dvoje na kraju sa onom muzikom, sviraj to ponovo Sam, kada Humphrey Bogart kaže, možda je ovo početak jednog divnog prijatelja. Ja sam sigurna. Znači, to su neke fine stvari. Zaboravili smo značaj opuštenog prijateljstva. Tog da ne glumimo, ne budemo stalno jaki, bogati, uspešni, vozimo to što vozimo. Super, divno. Ja se divim svakome koje ostvarim. Imamo u Bosni i Hercegovini toliko sjajnih, uspešnih privrednika, ljudi. Bravo, ljudi, svaka vam čast. Imamo i ono što ne valja. Ali nemamo više prijatelja. Nemamo više otvorenosti, iskrenosti. Nemamo onaj osjećaj kad vi smete da kažete nekome da se osjećate loše, fali nam to. Zatvorili smo se, korona nas je zatvorila, takmičenje nas je zatvorilo, društvene mreže su nas zatvorile. Mediji, naravno. Vi znate, prvo sam pokrenula tu priču koliko je teško biti influencer. Koliko je teško biti neko ko stalno mora da bude na visini zadatka. Morate da imate nešto da kažete, morate imate nešto da pokažete, moj niste uvijek raspoloženi, ne smijete to da kažete. Morate da imate taj drill, idete dalje, dalje, dalje. To je jako teško. Ja nisam influencer, zato što ne mogu da pratim, ne mogu da pratim sve zakone, to je ti koje treba. Ja sam neko ko je staromodni profesor, ko je Baltazar, ali ko tu psihologiju stavlja ispred sebe i pokušava da svakim svojim reelsom pomognem onom čovjeku koji ne može da dođe na psihoterapiju, ko nema para da dođe, ko nema mogućnosti, ko ne sme, kome je zabranjeno. Ali evo, po definiciji utjecaja, vi ste i tekako influencerka. I meni je drago što jeste. Mislim da bi trebalo... Ako je sve što radim, to sam uvijek govorila studentima, a držim predavanje već 30 godina. Svako svoje predavanje i seminar i webinare sam počinjala time. Ako pomognem samo jednom čovjeku, moje predavanje je samo tom jednom usmereno. I ako će nekome, i uvek kažem zašto mnogo stvari koje govorim i mnogo stvari upućeno je tom nekom ko nema hrabrosti, ne sme da podigne glavu, boji se svega okolo i dobije taj tračak svetla i nade. Nema tog lepšeg osjećaja
Upravo, ja sam rekla, ako sam samo jednu ženu poslala na pregled, od mene na ovom svijetu, apsolutno dovoljno. Apsolutno, da. Hvala vam za ovaj razgovor. Ja se divim vama i svemu što radite već godinama. Zaista, velika je privilegija danas s vama razgovarati o ženskom mentalnom zdravlju, ali i o mentalnom zdravlju svih nas na ovim prostorima. Otvorili ste neke bolne teme, neke teške teme, ali evo, ja se iskreno nadam da smo i nas dvije zajedno, kao što su i u DM-u, kroz te stručne konferencije, zaista okupili žene koje su bile, trebao im je taj jedan korak da kažu nešto više, da ovo nije naš zadnji razgovor i da ćemo zajedno, evo, svaka na svoj način i kroz svoje kanale, mijenjati svijest i pomoći nekim djevojčicama koje tek dolaze od moje Lole pa nadalje, da malo više vjeruju u sebe i da postignu tu nepodnošljivu lakoću postojanja. Hvala vam puno na ovome, ali ja zaista moram da kažem da DM i ono što DM radi, nije više samo konferencija, to postaje pokret. Tako i DM pokreće pokret jednostavnosti u tome kako je jednostavno i teško i hrabro biti žena. A opet, s druge strane, kako je jednostavno i hrabro biti prijatelj i kako je treba naučiti i da i žena i muškarac budu prijatelji u partnerstvu, u odnosima i u svemu. A mislim da DM to radi na fantastičan način i da svi mi koji smo tu i koji smo pristali ovo zaista, jer znate, toliko žena koje je bilo na tim konferencijama zapravo kažu da, da su od tog momenta promijenili život. I zovite vas, zovite DM, zovite bilo koga, nazovite nas. Ne postoji niko koga smo odbili, ne postoji niko sa kim smo bili najljubazni. Moji brojevi, brojevi mojih kolega, brojevi svih savjetovališta u regionu, svi su dostupni, svi mi želimo da pomognemo i možemo. A vi, Brankice, na svoj način i svaka vam čast na tome. A opet, s druge strane, tu smo, nastavljamo DM pokret dalje. Hvala vam puno. Ja vam želim da postignete tu nepodnošljivu lakoću postojanja. Zaista je dostižna. Vidimo se sljedećeg četvrtka u 20 časova, a naravno vidimo se i u DM-u.